kako ljudi mogu smanjiti holesterol u telu i koji bi bili neki savjeti za ljude koji imaju veliki pritisak u, eto, Pa znamo da za pritisak je najvažnije da se ne jede so. Znači, to pod broj jedan. Druga stvar za holesterol, pošto mi pravimo holesterol, ne preporučuje se unošenje holesterola drugih bića, što ljudi rade i opšte kao da nisu svesni da to nije pamet, unositi holesterol životinja koje su ubijene. Ono što je bitno u organizmu, kao i za dijabetes, zato što dijabetes je problem koji nastaje kada u krvotoku ima previše masnoća i onda šećer koji je potreban za ćelije, jednostavno ne može da dođe do ćelije od tih masnoća. Znači jednostavno tu nastaje problem i nastaje dijabetes. I onda je bitno da krvotok bude čist. A kako se čisti krvotok? Tako što recimo čovek može da bude na sokoterapiji, recimo mesec dana, ili da jede samo voće, na primjer. Ja ne znam nikoga ko je probao to, a da nije sredio pritisak i da nije sredio ovaj holesterol. Jednostavno, hrana određuje, samo naravno ne smemo da zaboravimo, nije samo hrana tu u pitanju, takođe stres može da podigne, jer holesterol pravi organizam kada se brani od nečega. I onda, ako čovjek pod stresom, može da mu bude visok holesterol isto. Znači, onda čovjek opet, znači opet se vraćamo na isto. Čovjek mora takođe da zna kako da kontroliše stresne situacije, odnosno kako da kontroliše svoje emocije tokom stresnih situacija. Zato što oni koji mnogo drame, oni često imaju stresne situacije i sigurno imaju visok. Mogu da budu mršavi skroz, ali da imaju visok holesterol. Ljudi koji ne drame, ljudi koji, ja kad sam imala 105 kila, recimo ja uopšte nisam imala visok pritisak, niti sam imala visok holesterol. A imala sam ekstra, imala sam 105 kilo. Znači imala sam 25-30 kilo više nego sad. Znači jednostavno, kako je to moguće? Znači kako je to u stvari moguće da ja, koja sam bila jako gojazna, da nisam imala visok holesterol i da nisam imala visok pritisak? Zato što nisam se stresirala mnogo, ja mislim da je to. Znala sam ja kako da kontrolišem, jer kako godine prolaze, sve više sam shvatila da stres mi ne prija i ne znam, počela sam da ne reagujem. Jednostavno da ne reagujem na neke situacije na koje bi pre vrištala, mislim, koliko bi me nešto iznerviralo ili slično. Tako da, što se toga tiče, eto, jednostavno imamo, znači, i ishranu, čišćenje i imamo, znači, mentalno stanje čoveka, kao i emotivno, zato što mentalno utiče na emotivno, a emotivno utiče na fizičko i jako je bitno šta mislimo, šta radimo, šta osjećamo i kako reagujemo na stvari koje se dešavaju kod nas. Jer zato što život, ako čovek ne želi da uživa u njemu, on neće uživati u njemu. Naći će razloge da ne uživa. Naš mozak stalno će nalaziti razne stvari da nam pravi da mi jednostavno ne možemo da uživamo u životu. Znači, neki imaju takve programe u glavi. Ali dobra stvar je što mi to možemo da menjamo ako smo svesni toga i dobra stvar je što sve zavisi od nas. Znači, ako mene neko nervira, ja ne mogu da krivim tu osobu što me nervira. Ne mogu. Zato što to osjećanje nerviranja u meni ja prouzrokujem, ne ta osoba. A s druge strane, takođe mogu ta ista osoba isto da se dešava, da ja uopšte ne reagujem i da me uopšte ne nervira. Jednostavno posmatram šta se dešava, ali ne ulazim u to. Kako da kažem. Znači, to je bitno, ja mislim, da čovek, ako želi sebi da pomogne, naravno. Koje je neko vaše mišljenje o novom konceptu 15-minutnih gradova? Ne znam da li ste o tome zapravo čuli i planirali to da uvode, eto, već u nekim velikim gradovima u svetu. Da li je to još jedan način, eto, porobljavanja čovečanstva od strane elite? Ne znam da li ste to, eto, čuli. Da, čula sam, naravno, to svuda rade, to svuda će gurati u Australiju, Rusiju, Srbiji, znači svuda. Zašto se to radi? Zato što žele da naprave gradove gde ljudi neće više voziti kola koje sada vozimo,
nego će u svakom gradu biti samo električna vozila, kojih neće biti puno i naravno ako mi možemo idemo samo u krugu od 15 minuta, onda nama neće ni trebati automobili, niti će nam trebati, znači oni nama kroje u stvari, smanjuju nam, kako da kažem, logore, jer mislim, ja sam odavno shvatila da gde god da živimo, mi smo u nekoj vrsti logora, jer svi gradovi su logori, u smislu da mnogo stvari zavisi od onoga što naši političari nama nude i navodno rade kao dobro za nas, u stvari idu protiv nas i tretiraju nas kao ovce u smislu da smatraju da mi jednostavno ne zaslužujemo bolje jer ne umemo da razmišljamo, ne umemo da vidimo, nismo samostalni, znači treba nam pomoć od njih, mislim neka pomoć, meni ne treba od političara ništa, su klovnovi, ali neki ljude jednostavno se kunu, njih vole i gledaju ih, mislim, ja gledam recimo Putina, mnogi vole da brane, a taj Putin, ako gledamo slike pre i sada, uopšte nije ista osoba, ja ne znam kako ljudi to ne vide, znači čovek je neko drugi, mislim, ne znam, ili su ga, ne znam šta su mu radili da ne izgleda kao što je nekad izgledao. Mi imamo, znači, političare koje elita, kako da kažem, to su marionete, znači oni koriste da oni nama prave te 15-minutne gradove i slične stvari i da mi to prihvatimo bez pogovora. I naravno, ako se mi ne bunimo, oni misle da mi to volimo, da to mi želimo, da budemo samo 15 minuta smem da se krećem oko svoje kuće, mislim, i takve stvari. I samo smem da viđam ljude koji tu žive, mislim. Ne mogu nikog da viđam, ne mogu da putujem, ne mogu nigde da idem. Znači, vrsta logora koja je još manja, jer ipak grad je veći logor, a 15-minutni grad je manji logor. I ne znam kako ljudi ne vide, e to je druga stvar, pošto sam ja istraživala sve te recimo Titanik, velika prevara sam prevodila, znači prevara koja je bila, mislim, snimili su film, tako lažan film, mislim, uopšte nije, mislim, žvake za ludake, znači to su sve neke lepe bajke, a u stvari čovek kada čuje te istraživačke novinare koje zaista su se bavili i istraživali, videli gde su sve te laži, oni saznaju šta oni nama rade, znači oni se s nama igraju, ali ja mislim da i Matrix jeste napravljen da mi istražujemo, da ljudi koji su zainteresovani da traže istinu koja postoji, da to rade. Naprimer, nedavno sam isto stavila video o Paul McCartneyu, pevaču, koji jednostavno 1966. godine nešto se desilo i od tada, 67. godine, svi su mislili da je zamenjen, da su mu nešto uradili, a čovek više nije ni izgledao isto, niti je pevao isto, niti je kao da ga neko glumi. Znači, sada mi naravno, ja nisam u to vreme živela kada se to desilo, ali kad gledam dokumentarce i to što sam prevela taj deo, napisala sam da ljudi sami pogledaju i vide da li je zaista on zamenjen ili šta su mogli da mu rade, da ga programiraju MK Ultra programiranje koje koriste za neke muzičare, glumce, političare i slično kako bi ih lakše koristili. Međutim, što više čovek to istražuje, on sve više vidi šta oni sve rade, kako su oni manipulisali, oni su znači, slike radili Photoshop, da liči stari Paul McCartney na ovog novog, znači, mislim, sva što su radili, znači, prosto nevjerojatno. Međutim, u takvim situacijama ja mislim da je dovoljno, s obzirom je da sam ja muzičar i da to mi je profesija, ja kada sam slušala, izabrala sam recimo samo jednu pesmu, da čujem Paul McCartneya kasnije i tada da poredim, s obzirom da je navodno Paul McCartney pisao te pesme, jel? I naravno originalni Paul McCartney, em što je imao nešto specifično u glasu svom, nešto jako privlačno, znači jednostavno imao tu neku i jasnoću i jednostavno pevanje i nešto ne mogu da opišem. Kad ga slušaš, osetiš nešto. Jednostavno je čovek imao tu neku auru, imao je to nešto, taj neki talenat specijalni, posebno za komponovanje, pošto je pisao hitove. I onda posle čujem ovog drugog koji em stalno ne zna tekstove, em stalno nešto menja ritam, glas bez veze. Znači, meni više ni fizički izgled kad gledam sve te zamene, meni to više ništa ni ne znači zato što
je očigledno da niste osoba. Znači, neko ko je pisao hitove godišnje, ne znam koliko, i drugi pisao hitove, odjedan put ne može da napiše jedan hit, mislim. Treba mu pomoć da radi s nekim, da mu pomogne da napiše pesmu, mislim, i takve stvari. Jednostavno, jedino što je bilo pitanje zašto bi njega smenili, na primjer, to je interesantna priča, zato što je on bio protiv rata u Vijetnamu, na primjer, i naravno, pošto su Beatlesi bili jako popularni i ljudi su ih svuda pratili u Americi, svuda u svetu, i onda, naravno, kad izlaziš sa takvim stvarima, takođe, Paul McCartney nije verovao da je JFK ubijen od strane Oswalda, nego je verovao da je to bilo nešto, to bilo više, mislim, pucača i slične stvari, što i mi danas znamo jer smo gledali snimke, videli da je to nemoguće, čak su i tada neki znali da je nemoguće. Jednostavno, kada čovjek istražuje i onda ono što kažu ide ni zeći u rupu, znači to je jednostavno mnogo stvari nam je dato da vidimo, čak i Paul McCartney danas koji izjavljuje na televiziji da je on u stvari replika, da on uopšte nije taj Paul McCartney, znači čak ne krije, znači čak i bivši, znači Beatlesi, koji su tada još bili živi, kada su ušli taj Hall of Fame, kada su dobili nagradu, znači Paul McCartney uopšte nije došao, iako je živ, mislim, očigledno nije taj, došli su samo Ringo i George Harrison, i onda su oni rekli, bez ikakvih problema, da im fali John Lennon, da im je žao što nije tu i da su ga mnogo voleli i da su mnogo voleli Paul McCartney. Mislim, a ovaj kao živ, navodno. A stvarno kad čovjek pogleda ovog Paul McCartneya, originalno imao brown oči, ima zelene oči. Mislim i tako. Mislim, ima tu, sad naravno koga to zanima, neki ljudi naravno uopšte nisu zainteresovani, ništa da istražu jednostavno, da. Ja volim sve da istražu. Meni je sve interesantno zato što vidim te prevare, vidim, to mi je nekako... pošto ima puno dezinformacija i onda ja volim da nađem u svim tim dezinformacijama da nađem prave informacije, što nije tako lako jer čovjek može da te navede, ali ako čovjek sluša svoje srce i sluša, kako da kažem, svoju intuiciju i ide željanje istine, onda će i do istine doći. Koje je vaše mišljenje o sadašnjem metu ekspanzije veštačke inteligencije? Naprimjer, eto, sad smo čuli da Elon Musk baš planira da taj Neuralink sprovede još više. Vidimo još neke veste, eto, pravljene tih čipovanja. Koje je neko vaše mišljenje o tome? To je samo navođenje ljudi da uđu u transhumanizam. Naravno, ne starih ljudi, ne starih generacija, nego ovih mlađih. I zato je i gurano, recimo, telefoni, pametni telefoni, ja sam smatrala, s obzirom da u njima piše da nikada nisu vršili istraživanja kako taj telefon utiče kod dece koja su u razvoju, znači ne znaju da li mogu da izazovu rakove ili šta znam, razne bolesti i poremećaje, znači onda u stvari te telefone ne treba davati deci do 18. godine dok se potpuno ne razviju i onda na svoju odgovornost ako hoćeš da se zračiš onda imaš telefone i slično. Znači, ta tehnologija se gura deci i roditelji potpuno nesvesni tu tehnologiju daju deci kao nešto pozitivno. Ne znajući da u stvari na taj način, pošto i ta tehnologija je neka vrsta droge, da deca postaju zavisno od toga i da ona jednostavno, deca koja su odrasla na telefonima i kompjuterima i slično, njima da daš da čitaju knjigu, to je za njih katastrofa. Jer jednostavno su navikli na potpuno nešto drugo da gledaju. I da žive kroz to. I takođe ta komunikacija, oni bi želeli da ljudi ne komuniciraju kao što mi, dobar dan, kako si, šta ima novo, nego da ono preko telefona stoje jedan pored drugog i kuckaju poruke jedan drugom i da ne razgovaraju, kao da su nemušti, mislim, ne znam. Znači, to je samo želja da se nove generacije ubace u transhumanizam, da jednostavno kada dođe 7G, odnosno prvo ide 6G, pardon, prvo 6G, da se povežu ljudi koji žele da budu verovatno čipovani i da budu povezani sa veštačkom inteligencijom u smislu da budu da mogu sve da vide šta god žele, da im se budu u glavi i tako dalje. Znači, to je samo jednostavno nova igra se sprema za nove generacije i sada je samo pitanje da li će zaista do toga doći ili će se to sprečiti. Isto kao što je vezano i sa digitalnim novcem, evo sad u Rusiji su baš objavili digitalnu rublju, znači Putin
koji je, mislim, dvojnik neki, očigledno. To su sve dvojnici, ne znam kako da objasnim. Mislim, ili su dvojnici ili su pod MK-Ultra programiranjem. Nema treće objašnjenje. Znači, gde ljudi potpuno samo rade ono što im se kaže i idu protiv naroda, kako da kažem, ne rade za naše zdravlje, za našu dobrobit i to za što ih plaćamo, nego jednostavno idu protiv nas. To je to. Transhumanizam je samo nešto što odavno, još od prošlog veka u knjigama i u filmovima su nam o tome pričali i objašnjavali da je to nešto jako pozitivno, da je to super, ali mislim, ako ljudi vole virtualni novac, vole virtualni svet, vole da budu zatvoreni u sobi, da žive u 15-minutnim gradovima i da se ne viđaju, nego da sve to bude virtualno, onda je to, kako da kažem, kraj. Mislim, kraj igrice. Znači, sve da bude veštačko, ljudi da budu veštački, priroda da bude veštačka, da sve bude veštačko. Znači, da li ljudi to žele, ne znam, mi imamo te resete stalno, kad god dođe do kraja neke igrice, onda ide taj reset i onda kreće nova igrica iz početka. Vidjet ćemo, mislim, u principu uvek je isto, sve se ponavlja, ništa nije novo, sve je već viđeno, samo je razlika u tome kako ljudi reaguju, kako ljudi, ko se probudio, ko se nije probudio, ko pristaje, ko ne pristaje, znači samo, eto na to se, to je osnova igre, kako da kažem. Ko je dobar igrač, ko nije dobar igrač. Ko je provalio, ko nije provalio. Ko se osvestio, ko se nije osvestio. Ko voli laži, ko ne voli laži. Eto, to je to. Crvena i plava pilula, bukvalno, znači to je to. Kako vi komentarišete trenutni eto sukob koji smo videli u Ukrajini? Zapravo smo videli kako je Rusija zaustavila ovaj dogovor sa Zapadom oko poručivanja žita preko Crnog mora, pa koje je neko vaše mišljenje? Eto, da li će doći neke vrste gladi možda u svetu? Moje mišljenje je da se istorija ponavlja. Znači, ovo je već viđeno. Znači, ovo smo imali i u prošlom veku, i u pretprošlom veku, i u nadprošlom veku, i u svakom veku. Znači, mislim, ko još ne shvata zašto postoje ratovi i posebno me brinu ljudi koji navijaju za te ratove. Znači, uzimaju strane. Znači, nema veze koje zemlje su u pitanju. Ljudi uzimaju strane, a ratovi su satanistički rituali, gde se nevina bića ubijaju. Kao što mi ubijamo životinje, nevina bića svakodnevno, tako se nama organizuju ratovi da mi ubijamo nevina bića. Znači da mi koji plaćamo porez u svim zemljama, umesto da taj porez ide za nešto pozitivno u zemlji, veliki deo poreza u svim zemljama ide za vojsku, za ratovanje, za ubistvo. Znači, sva tehnologija koja postoji, to je sve vojska razvijala. Znači, nije za nas, nije dobro. Ja sam isto govorila o puškama, znači, zašto pištolje, zašto nekim oduzimaju, neki da imaju, zašto uopšte da postoje meci, zašto ne da budu gumeni meci, da niko nikog ne može da ubije sa pištoljem, nego samo da one sposobi. Znači, zašto nisu takvi ratovi, da u ratovima, ne može, ne može tako, to je lepa moja ideja, ali ne može tako zato što mora depopulacija. Mora reset, moraju satanistički rituali. Satanistički rituali su jednostavno, ljudi uopšte nisu svesni da u njima, em što ih finansiraju, em što u njima učestvuju svakodnevno kada finansiraju ubistva drugih sisara. Vrlo je jednostavno. Znači, to što se dešava u Rusiji, to što se dešava u Ukrajini, to je odavno sve isplanirano. Sve što se u Jugoslaviji dešavalo, raspad Jugoslavije, to je isto odavno planirano. Znači, svi ratovi koji se vode od uvek su planirani. I oni će trajati i postojati dokle god ljudi se ne probude i ne prestanu da učestvuju u satanističkim ritualima i ne prestanu da navijaju za ratove koji su satanistički rituali. To će trajati. Znači, kada će ljudi prestati da vole satanizam, ne znam, zaista ne znam, ali tako je napravljeno da nas programiraju da mi želimo satanizam, očigledno. Ne znam što drugo da kažem. Jer satanizam od nas pravi đavo. I to je osnovna stvar. Znači, odvaja nas od Boga i od nas pravi đavo. I sada ljudi koji vole da budu đavoli životinjama, vole da budu đavoli ljudima u ratovima, šta da kažem? Šta da kažem? Ja sam protiv toga. Kao što je Paul McCartney originalni bio isto protiv toga. Znači, ali šta ja to mogu?
Kako da ubedim ljude da ne učestvuju u tome? Kako da ubedim Ruse i Ukrajince da ne učestvuju u tome? Kad su oni pod programom, oni su pod hipnozom, oni su nesvesni, oni jednostavno idu da ih ubijaju, jednostavno, ko zna šta se sve dešava? Znači, mi ni ne znamo u stvari. Mi to se tek kasnije sazna, kao i uvek. Znači, mora da prođe određeno vreme. Za Paul McCartney vratno će se saznati tek kad Paul McCartney umre. Vratno se čeka da svi Beatlesi i onda da se sazna. Kao što za JFK-a, isto stalno nešto produžavaju kad ćemo saznati stvarno šta je bilo, da se otkriju ti files, mislim, ti, da vidimo šta je stvarno bilo. Mislim, ali nema šta da vidimo, znamo, mi znamo kako funkcioniše. Ti kada, evo daću primjer muzičara, recimo Whitney Houston, Amy Winehouse, recimo njih dve su mi primjer. Whitney Houston je bila prestala da peva i nije želela više da peva i oni su joj rekli da mora da peva. I onda ona pokušala da peva, ali izgubila glas, nije mogla da peva. I onda je završila život. Amy Winehouse, napokon se skinula s droge, nije više htela da peva. Žela normalan život. To je za nju bilo katastrofa. Ona je žena doživljavala noćne more na nastupima pred kraj. Napokon se sredila i to, nije htela više da peva i ona je završila. I to su samo neki primjeri. Eto, Paul McCartney. Taj originalni Paul McCartney, on je čovjek, muzičar bio fantastičan, pisao divne pesme i onda odjedan put dovedu ovog koji, brate, čist satanizam, ne znam, tako je vratno i taj Tavistok koji organizuje inače sve te muzičare i slično, znači jednostavno oni imaju taj plan i program da se ubacuje to i prediktivno programiranje, da se normalizuju stvari koje nisu normalne, ali ljudi prihvataju kad se nešto normalizuje, posebno kad si nesvestan, ti ćeš prihvatiti ono što je nenormalno. I to je tako, jednostavno takva situacija. Kako vi komentarišete, eto, u svijetu smo videli veliki promjena zapravo temperatura u nekim zemljama, eto, videli smo ponovo neke vrste zemlje, te su u Turskoj, evo, 4-5 dana u Srbiji smo videli, eto, te oluje. Da li je ovo neki način isplanirano, da li su ovo zaista te klimatske promjene, kao što mi kažu? Da, klimatske promjene su bajka, to znamo, jer to o tome Al Gore govori još prošlu veku i ništa toga se nije desilo. Međutim, ono što se dešava je da znamo da postoje, znači, pre svega postoje prevedeni dokumentarci koje nisam ja prevodila, znači, neke jesam, neke nisam. Postoje dokumentarci koji objašnjavaju kako se koriste različite vrste tehnologija da se kontroliše vreme. Znači, to nije ništa, da kažem, da se baš krije od javnosti, ali se o tome ne trubi na televiziji. I pošto znamo da oni mogu da izazivaju suše, mogu da izazivaju zemljotrese, mogu poplave, mogu da izazovu šta god žele. Znači, jednostavno mogu da se igraju koliko god žele. Sad, problem je naravno što mnogi ljudi odmah krenu da pričaju kako je to u stvari Bog. Bog to radi, a to nikakav Bog ne radi, pošto je to čist satanizam da se ti igraš s vremenom i prirodom. Znači, to uopšte to rade ljudi koji su pod satanističkom hipnozom. Jednostavno, nemaju nikakav problem da ljudima prave poplave, da im uništavaju živote, da im uništavaju da mogu da imaju hranu. Da jednostavno, i to naravno ide, ono što ljudi zaboravljaju je da mi u stvari, da zemlja na kojoj živimo je velika i jednostavno, kad se nešto dešava u nekom mestu, ne dešava se svuda na svetu isto vreme. Jednostavno, to se dešava tačno tamo gde je izabran. Znači, po nekom planu i programu koji oni verovatno prate. A inače, ono što se gura za nove generacije je, znači, normalizovanje stvari koje mi, a posebno prethodne generacije, nikad ne bi prihvatile, zato što je potpuno, nisu odrasli s tim i potpuno mi je suludo. Kao što muziku koju danas slušamo, znači, potpuni šund, mislim, ne znam kako da nazovem, satanizam, da su to puštali pre 60 godina, ljudi bi bili u potpunom šoku, ne bi mogli da veruju, mislim, šta je to? I kako se oblače pevačice kao prostitutke i mislim, da ne pričamo dalje. Znači, jednostavno, kuvanje žaba je u toku, uvek bilo, uvek će biti. Mislim, stvari se ponavljaju, istorija se ponavlja i mi koje nas to zanima, to vidimo. Jel? A drugi svi misle da se sve slučajno dešava. Ne može, u Matrixu ne može ništa slučajno da se desi zato što je sve unapred programirano. Mi svi dobijemo živote unapred programirane.
Jedino što je nama dato je da menjamo neke stvari, ako to želimo. I ako smo svesni da možemo da menjamo. A neke stvari, a mi ne moramo, mi možemo da idemo tom, po tom programu. Znači možemo da pratimo taj program gde mi jednostavno ćemo proživjeti život onako kako je zamišljeno. Jer nas navode kroz život, ubacuju nam misli, mnogi događaji su predodređeni, znači to jednostavno, to je tako, to je tako. Ništa, ali oni guraju sve slučajno, malo sutra sve slučajno. Kao što slučajno nastala zemlja od ne znam čega. I takve stvari, ništa nisu, sve napre, Matrix je u pitanju, samo što ljudi Matrixa nisu svesni, nažalost. Zato treba odgledati film Matrix, čisto da ljudi, to je mnoge ljude probudilo, taj film. Film je vrlo onako, taj film, onda Trumanov show, mi smo svi Truman, jel? To je isto film koji ti se objašnja. Onda Idiokratija, mislim, koji, kako da kažem, sa predsjednikom koji je porno zvezda, mislim, nema šta da nas čudi, imamo pedofile, mislim, predsjednik. Sve to dato nama da vidimo, da nas probudi, međutim, neki ljudi jednostavno to ne sklapaju kockice. Ja mislim da je to najveći problem, ili jednostavno ne žele da znaju istinu. Da li zapravo pelcovanje može da izazove autizam? Mislim, postale su na internetu neke studije koje su neki način da dokazali da neka vrsta pelcovanja može da izazove neku vrstu autizma. Pa koje je neko vaše mišljenje o tome, kako vi komentarišete? Mislim da je dr. Blaylock najbolje objasnio u svom predavanju vezano za pelcovanje zašto to izaziva autizam, mislim. Zato što ti otrovi koji se ubrizgavaju, ako dete dobije određeni broj pravih doza, znači jer oni pravi i placebo doze, znači ne prime svi. To jednostavno, pelcovanje se koristi da bi se matriks održavao u smislu da svako tu neku sudbinu koju treba da doživi, doživi tako. I onda, zato i postoje placebo doze, znači da se ne otruju svi. Pošto je autizam u stvari kada otrovi ne dozvoljavaju mozgu da se razvija, kada je najvažnije, a to je prvih par godina, i kada dođe tu do kuršlusa, onda dođe i do pojave simptoma autizma. Naravno, ima različitih simptoma, neki imaju veće, neki manje. Najgori, naravno, simptomi su oni gde deca uopšte ne govore i ponašaju se kao životinje i uopšte nemaju nikakvu svest, na vrlo su niskom nivou. To je baš oštećen mozak, vrlo jako. E sada, ja sam prevodila otac koji je dokazao, koji je inače lekar, koji je dokazao da je ćerka dobila autizam od vakcina, zašto je to bilo lako njemu? Zato što ona učestvovala u Harvardskoj studiji, kada je imala godinu i po dana, i pošto je imala zdrav mozak u to vreme. Međutim, kad je primila ne znam koliko doza, oni su, kad je došla na proveru, oni su snimali mozgove dece, odjedanput su videli da mozak potpuno nezdrav, da nešto se tu desilo i da je dete potpuno otišlo. I pošto on imao sve te dokaze da se to desilo tačno tada, nije bila slučajnost, jel? Onda su milioni nešto dolara su dobili odštetu što su dokazali. Onda ne znam koliko slučaja je bilo dokazano, ali to se sve krije. To su sve te vakcinalni sudovi u Americi gde se to dokazuje. Znači, a meni je dovoljno jedan slučaj da je dokazan, da znam šta može da se desi kada u tebe ubrizgaju, mislim, količine otrova koje mogu da ti zaustave razvoj mozga dok si dete, beba, mislim, da kažem. Tako da u to čovjek uopšte ne treba da sumnja, zato što takođe Amiši, lekari koji su radili sa decom Amiša, su rekli da deca nemaju uopšte pojavu autizma zato što se ne pelcuju. Znači jednostavno oni su odmah videli tu vezu. Ista stvar je i kod Roma. Znači Romi koji žive u Srbiji, oni koji se ne pelcuju, oni nemaju epidemiju toga. Samo se to, znači to se bukvalno dokazano je da se dešava u populacijama koje su pelcovane. A druga stvar, ja sam prevela takođe video roditelja koji su imali četvoro, petoro dece. I sada, nažalost, prvo dvoje su pelcovali i to su bili razni poremeći, autizam i slično, a drugu decu su rešili da ne. I druga deca njihova su, naravno, zdrava. I sada ti roditelji pričaju o tome, znači ima ih jako puno koji su imali to iskustvo,
I oni su odličan pokazatelj, u stvari, kako to ima veze. Oni su rekli da su jako, imaju grižu savesti što su to deci uradili, jer nisu znali da u insertu, znači u uputstvu za pelcovanje, znači piše da može da izazove to. I paralizu, da ne priču, sve žive bolesti koje postoje mogu da budu izazvane trovanjem organizma, što nije čudno, zato što je trovanje u pitanju. Samo u pitanju koja je količina i koliko je dete podložno da strada, kako da kažem. Znači, ako ne radi jetra dobro, znači svašta može da utiče da dete se razboli. I ovaj, a najgori slučaj je bio, koji sam prevela, je bio sa trojkama, dva brata i sestra, znači majka nije tela da je pelcuje, naravno ništa to, i kad su imali 7 meseci, ajde kao neka prime, pneumokoka je bila. I odvede svo troje i svo troje prime. I ona kaže da u roku, kad su došli kući, u roku od između dece, na 2 sata, bukvalno, da su svi otišli u otizam. Jer do tada imala slike kako se drže za ruke, smeju se, vole se. Posle pelcovanja, pošto su primili, e sad to je ono što je interesantno, primili su isti serijal. Zato ona mogla da sazna da je to bilo troje dece i svi dobiju, roditelji ne znaju, znači samo jedno dete od svake porodice. A kad se to desi troje dece, isti dan, isti serijal, onda tu, znači, postoje serijali koji izazivaju to. Tako da roditelji bi trebali da budu svesni ovaj, da takve stvari se dešavaju, da se to radi i da jednostavno iz neznanja niko ništa ne preispituje. Lekari pojma nemaju, znači oni su i napravljeni da ne znaju, kako da kažem. Oni koji saznaju, sad ima naravno oni koji se osveste i neće više to da rade i ne pada im na pamet, a ima neki koji zbog para, pošto se tu jako puno para dobija ovaj, za pelcovanje, oni će za pare to da rade, baš ih briga. Imaće nove mušterije. Da li je zdravo unositi ulje, šećer i so, i koji bi neki saveti za ljude? Eto, da li ljudi manje treba da unese u telo zapravo ulje i šećer? Pa ja sam prevela vegana kod rođenja bez soli, ulja i šećera. On ima 70 i nešto godina. Predsjednik je udruženja za zdravlje u Americi. I on priča iz svog iskustva, on je inače advokat bio. On iz svog iskustva priča šta znači biti na toj ishrani, zato što je poznavao i lekare koji su to gurali i objašnjavali zašto je bitno da ne unosimo so, ulje i šećer. Veštački šećer, naravno, ne iz voća. Mislim, ljudi to vole da mešaju. Šećer iz voća je namenjen nama. Znači, jednostavno, to je šećer koji nama treba za naše ćelije, ako se već hranimo sekundarno kroz biljke. Ako neko želi da proveri koliko je dobro biti bez soli, ulja i šećera, je tako što evo radi ovo što ja radim sada. Znači, ovaj, mislim da osnovna stvar kod mene kada ne unosim ulja, bilo šta, znači ulje naravno ja inače ne volim, a so ja napravim, ne znam, recimo celerovu so, tako što uzmem celer i osušim ga u dehidratoru i recimo možda praziluk zajedno ili šagarepu, šta znam, i onda to u blenderu isjeckam da bude jako sitno i onda ako pravim bilo šta dodajem to, recimo na hranu. Jer sam primetila da ja definitivno kada unosim so, meni kapci krenu da se devljaju. Znači to sam primetila odavno, još pre par godina. Sam videla iz više puta, jer jedem voće ništa, sve se povuče, sve super, krenem da solim, odmah telo reaguje. Posebno ako je bila pauza da nisam to unosila. Znači telo samo daje znake. Takođe, obratite pažnju na pravljanje šlajma, zato što šlajm je takođe pokazatelj koja hrana, jer čak i na voću, recimo, bi mi se desilo da ako jedem mandarine, ne pravim šlajm, ako jedem jabuke, ne pravim šlajm. Ali neki put ako jedem banane, napravim. E sad, ja volim banane, ne znam, možda moje telo ne voli baš, ali i to je pokazatelj šta je dobro da se unosi, šta ne izaziva šlam, jer šlam
telo pravi kada je napadnuto s nečim, znači to može i hrana da jednostavno ne prija, ne prija telu. Za kraj emisije, koja bi bila vaša poruka za gledalce i da li imate eto neku poruku za kraj? Uvek, ja mislim da poruka uvek treba da bude pozitivna. U smislu uživati u životu, družiti se, kada bi ljudi više se posvetili sebi, više se posvetili drugim ljudima, nekako mislim da bi život bio lepši za sve. I ja smatram da bi čovek ispunio sebe i svoj život i da bi mogao da uživa u ovom životu, zaista mora da gleda na pozitivne stvari, jer negativne stvari se nama non stop nameću u svakom smislu. Dovoljno uključiš televizor, znači ja kad odem kod nekoga i vidim da gleda vesti, ja tačno znam koje su to vesti, vesti koje mene užasno iritiraju, znači ja zato ne gledam vesti. To ne treba gledati zato što sve to napravljeno da te nervira, da te pravi da se loše osjećaš, što su loše vibracije. Treba čovjek da voli da peva, da se druži, da igra, da uživa u muzici, nekoj lepoj muzici, da uživa u stvaranju nekoj kreativnosti. Nekako sve to pokušavaju da uklone, zato što ne žele da mi više, da mi budemo kreativni, da mi stvaramo, da mi jednostavno doživljavamo život u najlepšim bojama, da kažem. I naravno, osjećaj ljubavi treba čovek voliti, i ljudi, i životinje, i sve žive. Meni je to malo čudno kad mi kažu zašto ti toliko braniš životinje ili tako. Ja kažem, reko, pa zato što životinje ne mogu da govore, mislim, a ja saosećam sa majkama sisara zato što kad im otmu bebu, da bi koristili mleko te životinje, meni to srce parajuće. Ja ne znam kako ljudi to ne osete, oni jednostavno da nemaju osjećanja ili ne znam šta je u pitanju, ali čovjek mora da osjeća ljubav, mora da osjeća pre svega ljubav prema sebi. Mislim, jer mi se svi rodimo zbog sebe, ne rodim se ja zbog mami i tate ili ne znam, zbog moje dece ili ne znam šta, ja se rodim zbog sebe. Znači, svako mora prvo o sebi da brine kako bi mogao da pomogne i drugima, jer to je najbitnija stvar, mislim, u životu. Kako ćeš ti proći kroz život, šta ćeš doživeti, šta ćeš drugima činiti, da li ćete se sećati pozitivno, mislim, sa čime ti doprinosiš u ovom životu, znači to čovek isto treba da se pita i jednostavno pozitiva je ono što čoveka uvek može da, ako se loše osjeća ili ima strahu ili nešto, uvek taj osjećaj ljubavi, osjećaj snage, je uvek u nama, iako oni pokušavaju to da uklone, ali čovek ne sme da izgubi, eto to bi poručao, nemojte da izgubite tu vezu sa sobom, vezu sa ljubavlju, vezu sa Bogom, vezu sa našom energijom. Mi svi dolazimo iz duhovnog sveta, znači jednostavno ne smemo da zaboravimo odakle smo došli i šta ovde radimo. Da, hvala vam poštovani gledalci, puno ponovo što ste pratili gledaju emisiju, hvala vam puno ponovo što ste došli da gostujete, sve najbolje, doviđenja.